se nikad vratiti neće. Drugi veliki, po meni, ratni profiter je Momčilo Muma Mandić, koji je bio veliko u Bosni. Ja bih voleo Momu da pitam večeras, pa da mi odgovori kad ovo odgleda, da mi odgovori, da me nazove na 066-310-008, pa da mi odgovori šta je sa onim golfovima koji su doterani iz Sarajeva u Beograd. To je sve Muma Mandić prodao. Muma Mandić... Bivši vlasnik ili direktor banke Istočno Sarajevo i... To je posle bio direktor banke, on je bio nešto u policiji. To je posle bio. Posle on prisvojio i vilu Bosanka, koja je navodno bila za bosanske rukovodioce. On je to posle prisvojio i tu banku je vodio Mumile Paspalj, bivši predsednik Skupštine Republike Srpske Krajine. On mu je vodio, vodio mu je čak i pumpu. Muma Mandić je ozbiljne novce iz Sarajeva doneo. Ozbiljne novce. Gde je sada? A nije metka ispaljena u Beogradu. Politički je aktivan? Jeste. Gde je? Radikal. Eto ga u Beogradu. Sin mu je dobar dečko, dobar, mislim da je rukometaš. Gde je on? On je u Beogradu isto dečko. Gde je politički? A nije nigde. Nije nigde. Njega dečka ne interes politika, mlad je, ali Muma Mandić mora da se kroz politiku, mora da negde nađe zaleđinu. A ne bi baš rekao ni da mu je sin van politike, ali ajde. Ne znam, pazi, ne mogu da kažem ono što ne znam. Dobro. Verovatno ti više znaš od mene, pametniji si školu.